Selektor fudbalske reprezentacije Srbije, Dragan Stojković Piksi, govorio je za medije pred utakmice koje će Orlovi igrati protiv Litvanije i Crne Gore. A prvi put posle toga što je konačno objavljen spisak igrača za kvalifikacione mečeve pred Evropsko prvenstvo. Odmah da kažemo da je naš cilj i prioritet svih prioriteta da budemo učesnici tog svetskog, to jest Evropskog prvenstva i učinit ćemo sve da kroz kvalifikacije dođemo do željenog cilja. Što se tiče kompozicije tima koja je napravljena ovom prilikom, mislim da je ovo bila jedna grupa igrača koja je u ovom momentu najpotrebnija za ove dve utakmice protiv Litvanije i Crne Gore. Individualno da govorim sada zašto nekog nema, zašto nekog ima, mislim da bismo otišli mnogo daleko, ali ovo je moja odluka iza koje ja stojim. Što se tiče Marka Dmitrovića, on nas je pre nekoliko dana obavestio da neće igrati više za reprezentaciju, da želi da se posveti klubskim obavezama. Posle ovo dve godine tačno naše saradnje, ja želim da mu se zahvalim na svemu što je uradio za reprezentaciju. A što je to Piksi još poručio? Šta je važno od njegovih reči? O svemu tome ovoga jutra razgovaram sa Aleksandrom Radivojević, novinarkom Sport kluba. Dobro jutro, hvala ti što si ovoga jutra sa nama. Evo sada prelistavamo jutrošnje novine i čitamo naslove. Piksi, izvinite za Katar, strahovito želimo u Nemačku. Dakle, od čega da krenemo? Šta misliš da je najvažnije? Pa da, zanimljivo je što se i dalje priča o tom svetskom prvenstvu i ne samo o tom rezultatskom smislu da nisu prošli grupnu fazu, čemu smo se svi nadali, već se priča o očekivanjima. Mislim da je to onako i dalje nekako fokus je na tim očekivanjima, počeš od selektora, cele ekipe, pa onda i šire fudbalske javnosti, navijača, svih onih koji su došli u Katar. O njima je pričao, tim navijačima je najviše pričao Dragan Stojković Piksi, rekavši da se njima prvo izvinjava na tome što nisu prošli u grupnu fazu. Međutim, povod za okupljanje ovo medijskoj konferenciju samo jeste bio taj konačan spisak za evropsko prvenstvo i kada je reč o tome, eto, najvažnija možda vest za nas je to da Dmitrovića više nećemo gledati u nacionalnom dresu. Donekle je možda i očekivano i logično. Momak koji ima 31 godinu, brani za Sevilju trenutno i, kako je rekao, sam selektor želi da se posveti klubskim obavezama. Ono što je vas iznenadilo, sportske novinare, zašto je informaciju o tome da golman odlazi iz reprezentacije, saopštio selektor, a ne sam igrač. Tako je, o tome smo i mi onako malo razgovarali i čitali između redova, s obzirom na to da je Dmitrović neko ko je jako i aktivan i na društvenim mrežama, što je danas često neki put kojim se objavljaju takve informacije. Jel nešto objavio, malo pre si proveravala? Nije, malo pre sam proveravala, da. Nije, međutim, verovatno je to bila neka vrsta dogovora između selektora i samog igrača ili kompletne organizacije Fudbalskog saveza Srbije. Pretpostavljam da je reč o tome da rekao je i sam selektor na kraju ove izjave da je to jedina i prava istina, da nema ničeg dubljeg u tome, da ne bismo tražili neku pozadinu. I to je problematično. Nije lako biti ni u cipelama Dragana Stojkovića Piksija, se sve tumači višeznačno. Apsolutno, naročito u posljednje vreme, sve što ima veze sa Fudbalskim savezom Srbije i reprezentacijom, sve se nekako tumači na više načina, pa onda da ne bismo tražili tu neku drugu pozadinu priče, verovatno je hteo da stavi tačku na to. Jeste, kažem, negde iz igračkog ugla i logično i možda prava odluka za Dmitrovića u ovom trenutku. Ima 31 godinu, ne bi bio prvi golman u reprezentaciji Srbije, verovatno morao bi da bude treći ili čak četvrti da čeka na svoju priliku. Verovatno mu negde i telo u ovim godinama ne dozvoljava da se toliko posveti i klubu i reprezentaciji, tako da je u ovoj situaciji birao klub. Dobro. E, sada druga tema je Mitrović. Evo, naslov kaže, Mitrović je crveno od Mladenovca do Old Trafforda. Dakle, Aleksandar Mitrović, prestup nad prestupima, je li tako? Pa jeste, da. Nije nešto na što nismo navikli od njega. Ajde, možda u posljednje vreme ne, kao da kažu ljudi, smirio se Mitrović kada je reč o tim njegovim reakcijama na sudijske odluke. Pamtimo ga iz Partizana, recimo, kao vrlo energičnog i neko ko će burno reagovati. Ovo je taj sporni. To je taj sporni moment kada je sudija pokazao crveni karton. Ono što je u stvari najviše sporno kod ovoga jeste taj fizički kontakt. Dakle, u takmičenjima koje se igraju u Engleskoj pod okriljem FA, od kojeg se i očekuje sada kazna za Mitrovića konačno ovih dana. On se njemu
unosio, ali on njega gurnuo ili se samo unosio u lice? Da, u suštini u takmičenjima u Engleskoj nije dozvoljen nikakvo obraćanje sudi, nikakav kontakt. Ono što je problematično ovde je što je Mitrović imao dva takozvana nasrtaja na sudiju. Oni će to sigurno tumačiti kao fizički napad i kontakt. Osim toga, vidimo i da je nešto pričao sa njim, tako da će to moći da bude okarakterisano kao nasilno ponašanje. Verbalne uvrede su takođe problem. Ima tu više osnova po kojima će on biti kažnjen. Ono o čemu se sada priča ili citira se u suštini tim brojem utakmica koje on neće moći da igra. Možda neće moći da igra 10 utakmica. Postoji opcija da ne igra... Je li to samo za klupsko takmičenje ili za reprezentativno? Samo za klupska, da. Što znači da mi ne treba da razmišljamo i da se brinemo. Ne treba da se plašimo kao navijači Srbije nikako, ali u svakom slučaju će biti to jedan težak period, čini mi se, za njega na individualnom planu i na klupskom planu i za klub i za njega. Je li to može da izazove neke ozbiljne posledice? Da klub razmisli da li im je i dalje neophodan? Pretpostavljam da li u slučajevima kada je u pitanju igrač kakav je Mitrović, mislim da za takav klub naročito, mislim da im je jako značajan da bi sada to njih i njihov odnos poremetilo, ali pretpostavljam da ima pravnih osnova po ugovoru da tako nešto urade za bilo kog igrača. Ono što smo mi često kao primjer uzimali na jednoj utakmici između Liverpoola i Manchestera je Bruno Fernandes, čini mi se, imao sličan, ajde da kažem, napad na sudiju. Međutim, velika onako razlika u tome, i ovde vidimo da se sudija nije odmah uhvatio za crveni karton, zato što se ta neka dva prva, ajde da kažem, kontakta sa sudijom uglavnom izignorišu. Dakle, pusti se onako, to je uglavnom u nekom naboju u igračkom i u tom žaru borbe. Uglavnom, sudija dozvoli nekih 5-10 sekundi da igrač shvati šta je uradio. Međutim, ovde je veliki problem što Mitroviću niko od saigrača nije pomogao da se udalji od sudije. Čak je, čini mi se, u jednom momentu i protivnički golman dotrčao da mu kaže da se pomeri, znajući vjerovatno iz nekog ranijeg iskustva šta bi moglo da ga sačeka kasnije. Takođe je klupa njegovog tima vrlo burno reagovala, čak su i učestvovali u tome da se što više podignu, a ne spuste strasti. I to je onako isto nešto o čemu treba voditi računa. Tako da čini mi se da i klub u tom nekom smislu ne može puno da opravda svoje neke poteze ukoliko bi došlo do nezadovoljstva time što je Mitrović. Što Mitra nisu obuzdali u prevodu. E pa da završimo ovu priču o fudbalu. Juče je na prvi trening fudbalske reprezentacije došao i novi predsednik Fudbalskog saveza Srbije, Dragan Džajić. On je pozdravio sve igrače, vidjet ćemo i sliku. Održao im kratak govor, je li tako? Jeste, da. To je bio njegov prvi radni dan na mestu predsednika Fudbalskog saveza Srbije. Obratio im se, pa rekla bih, ohrabrujućim i onako entuzijastičnim rečima pred početak kvalifikacije. Rekao je da za njih smatra da su najbolje reprezentacije u regionu, što je vrlo hrabro, uzimeći u obzir da imamo Hrvatsku. Tako je. Ali dobro, sigurno da reči velike igračke legende znače ovim momcima na kojoj god je on funkciji sada i kako god do nje došao. Ono što je, eto, ajde da kažem, bilo i novinarima i celoj javnosti, interesantno je da uopšte vidi Džajića na treningu reprezentacije Srbije. Vidimo da je bilo tu i dobrog raspoloženja. Da, ono što sam ja negdje pročitala i pokušavam ovdje sada da čitam sa usana, kažu da se selektor u jednom trenutku našalio, pa je rekao Džajiću, evo možete vi da pokažete svoje umeće, malo da pimplujete. Međutim, Džajić očigledno ili ga nije čuo, samo je otišao sa terena. Međutim, naravno da se govori sve vrijeme od kada je Džajić izabran, govori se da li će Pixi ostati, kako se njih dvojica slažu, jel tu ima. Nisam u svađi sa Džajićem, to je juče. To je rekao, da, selektor. Pa mislim da će se onako kolektivni interesi i nacije, što da neko ja sad gleda i prati šta ovi momci rade, staviti iznad njihovog nekog ličnog poslovnog odnosa, što da ne. I da to tako i treba da bude. Mislim, nisu oni ni prvi ni posljednji primjer u srpskom sportu, naročito, koji se ne slažu, a funkcionišu na tim pozicijama, tako da i njima verovatno treba dati tu neku vrstu podrške da će sve biti u redu. U svakom slučaju, nema mesta nakon onih izbora u FSS-u, nema mesta za neki pesimizam kada je reč o ovim rezultatima. Mislim da će, apropo ovih selektorovih reči, da smo možda malo preterali sa očekivanjima, potpuno ista priča biti za evropsko prvenstvo. To je nešto što niko ne može da nam oduzme. Nikako da se te naše ambicije poprilično neosnovane obuzdaju. Idemo sada na košarku. Dakle, Nikola Kalinić je govorio za Sport klub. On je također govorio o svom učešću u reprezentaciji. Šta kaže Kalin? Da, pa to je ono o čemu smo pričali malo čas kada smo pričali o Dmitroviću. Nekako ima stvarno tih odluka da možda neko ne želi da igra iz nekih ličnih, čistih igračkih razloga, da se nekad stvarno ne krije ništa iza toga, ali predlažem da čujemo prvo Kalinića pa da prokomentariše.
Ja i ne znam pravi ti kažem, vidjet ćemo do leta šta će se sve dešavati. Iskreno svaka sezona mi sve teže i teže pada, sve više i više osjećam i kolena i ahilove tetive i leđa i sve, tako da vidjet ćemo, mislim, pričat ću sa selektorom, sa porodicom, sa svima i naći ćemo najbolju odluku, kako je ovo diplomatski zvučalo. Da, evo čuju, mislim, čujemo i mi kako su oni nabiflali već te odgovore diplomatske da nas zadovolje i to je to. Ali dobro, mislim da... Ili su možda i umorni od pitanja. Svake godine isto pitanje, hoćeš li u reprezentaciju? Sigurno, naročito u tim nekim godinama, naročito kada već nekoliko leta igrač ima iza sebe gde je posvetio sve što ima je dao reprezentaciji, a pritom igra i napornu klubsku sezonu. Tako da potpuno razumljivo i ja mislim i iskren odgovor od Nikole Kalinića. Da, i imaš još jednu informaciju. Jedan iskusni trener koji je nekada radio u NBA ligi, gledali smo ga i u Euroligi, ne odustaje, ne pristaje na penziju, ne odustaje od svoje profesionalne karijere. O kome je reč? Tako je, reč je o Ricku Pitinu, legendarnom NBA treneru koji je vodio Boston Celtics. Koliko ima godina? Ima 70 godina, u septembru puni 71 i vodit će jedan univerzitetski tim. Zašto bi odustajao? Htjela sam baš da postavim to i malo kao pitanje, jer nisam znala kako da prokomentarišem ovo, kao je li to tako treba, je li ovo ohrabrujuće za sve ljude. Ili je ipak malo kao vreme da odmorimo. Nema vremena za odmor, pogotovo ukoliko ti budem rekla sledeću informaciju, time ćemo završiti ovaj blok. Ne znam, sigurno znaš za Ruperta Murdocha, svi znaju za tog medijskog mogula i milijardera. Obelodanio je da se verio sa svojom 26 godina mlađom izabranicom. Ukoliko sad računate koliko beše Murdoch ima godine, pa ja ću vam reći 92 godine da rešio je da veri Ann Leslie Smith. Par se verio svega 6 meseci nakon što su se upoznali i manje od godinu dana od Murdochovog razvoda od četvrte supruge Jerry Hall, a bivše supruge Mika Jagera. On je podelio vest u jednom od svojih medija u New York Postu, a iako iza sebe ima 4 braka, priznao je da je bio nervozan kada je trebalo da zaprosi Smithovu, dodavši da se uplašio od zaljubljivanja. E, ovo je bilo pređašnji njegov brak. Čini mi se da je ovo bila, dakle, Hall, ja mislim. Hvala mnogo, Aleksandra.